Svoju ljubomoru pokazuje, možete i sad da smete koliko hoćete. On je itekako ljubomor. Mićo, hajde čuo prvo tvoj komentar pa ćemo čuti Dejana. Dejan mi je malo pre rekao, sva seća tad nisam bio s njom u vezi. Ovaj, može da skaže što je šalio sam se, nisam šalio, zavisi kako ko ovo prihvata. Mislim da je trebala Aleksandra da bude još malo odlučnija da kaže pali od mene, dođe neprijatno. Mislim da je trebala. Ova, ali opet kad Janjuš ima Boga pravo... Boga mi ona priča o Anusu i budalaštini. Janjuš ima pravo da radi šta god hoće, on je slobodan čovjek, to ništa nije sporno. Ali ja mislim i te kako Janjuš voli tako malo. Tu nešto ima, nešto on ima to prema njoj, nešto to nije... Ima on ovdje dosta prijateljica, pa nema takav odnos prema njima. Odnos ni dvoje je čudan, jako čudan za mene. Ovaj, neke stvari ti nisu iznada raščene, ona treba da bude tu odlučna, izvini, molim te ođenja prijatno. To je, znaš, ono, pa mi... Malo je to ovaj... Malo je to, pa dobro... Ne, to se kaže pali od mene. Pa da nisi tjela, zašto si sad komunicirala ovdje s njim? To se kaže pali od mene. Pa ne sad, pa daj, molim te, me se pravite luda, gledamo klip. Ne, stvarno. Samo da znaš, samo znaš, ja molim sad. Ti trebalo ovaj, što kažem sad dana, ti trebalo da napustiš ovaj voliš prijatelj. A ovo, znaš, znaš šta je ovaj, kako se jaja rađe, ja se stočinem, ja tako dalje ovaj. Ali opet kažem, mislim da... Mićo, koji je razlog što je ona uopšte ostala tamo u ekonomskom? Ne, nije mi jasno za to kada nije jasno. Kada je Dejan otišao? To mi nije jasno. Što ona ima da traži s Janjušem? Ušto to nije jasno. Meni to nije jasno. Mislim da Aleksandra ovde nešta mulja, nije jasno šta. A Janjuš očito ima APP, ako prođe, prođe, to je normalna stvar. U sve meni svaka pesma. Ti si onda poludio, druži. Pa to ti uvijek tako radiš. Majke mi moje, vi niste normalni. Tako je svako slušao. Pa to si ti šta? U pravu si. Pa to si ti Janju, ko tebe tako... I onda kad... Šta mu ti kaže, šalio sam. Pa uj, jok, ozbiljan si. Pa tako svako radi, svako me da. Ne, ozbiljan sam, ozbiljan sam. A ne razumijem? Evo, pa tebi to real. To što tebi ne dobacuje. Evo, kaže Ana Jovanović da dobacuje tako i Marijani i svim devojkama koje on muva. Koga me ja dobacujem, druži? Pa tako sprdaš ih tu, na primjer, u Marijani, u Pušionicu. Kada sam ja dobacio Marijani? Kada ja te Marijana dobacim nešto? Nešto je tako prebaciš kao. Nećemo sad Marijani, ja pričam ovdje za Aleksandru. Ja Dejana zvao, druže, na bate. Samo da znate da su njih dvoje ovdje imali taj reality. Upravo se šalim, upravo se šalim. Da su imali seks napolje. Upravo izgledljiva sumnju. Ovaj, da njih dvoje nešto su imali ili imaju, samo malo. Što debili evo te? Jeste vidi kakvi debili evo te? Čekajte ljudi! Sačekajte ljudi! A najjače si Aleks, znaš ko je najjače ovdje u ovoj cijeloj priči? Aleks. Znaš šta kaže Aleks? Jebo te, Mići kaže, Mići ja sam njim 100 puta rekla da ja neću ništa sa njim. Pa jesam. Pa jesam. Pa jesam, kako nisam, što se praviš? Pa hoće nešto sa tobom. Okej, ti ne želiš ništa sa mnom, ne želim ja ništa sa tobom, neću imati više nikakvu komunikaciju i to je to. Eto, to je najbolje, pa ja ne želim da ljudi o tome tumači što ne znam ja kao. Ali si morao da budeš imaš, da ti objasnim stvar. Ma mi će znaš kada je ovo bilo. Moju inteligenciju nećeš vređati, ni ti, ni bilo ko. Imate ovde ove debile da vas nabeđuju, ma boli me kurac. Ma kako? Tako. Ti pričaš o seksu, ne mogu da ni kroz ebanciju, ni kroz ovo vređe inteligencije ne mogu da pričam s vama. Da, ali šta bi bilo žao da je tvoju devojku neku ma tako... Ma žao mi je, ali ne mogu. Pa ne mogu. Pa ne mogu, žao mi je, Mikice. Mikice, žao mi je, ne mogu. Namjerno se, nemoj ti meni Mikice. Pa jesam, ne mogu. Ja nisam ovce čuvao, niti ću, samo ti ja kažem. Šta? Ja s tobom ovce nisam čuvao, nemoj ti meni Mikice. Dobro, ja se zajebam to. Ja se to zajebam. Okej. Samo pričaš normalno, ja sam s tobom jako fin. Dobro, ja sam zajebio, ja sam kroz to, ja nisam fin prema tebi. Jesi, ali Mikice, ja znam kada ti kažeš dekice, dakice, šta ti misliš? Joj, dobro, mislio sam ti loše, Mikice. Pitanje je ovdje, zašto ti... Zabila me kurac! Pa tako reci. Jel razumeš? Nemam niđe veze, zajebam se, hoćete da se ne zajebavam? Dobro, ali pa reci... Ajde bre, ovdje mi vređe ni neku inteligenciju, bre, dosta sam mi mozak popile ove budalaštine. Ma ti... Ozbiljno, jeste se, ovo je strašno. Pa APP Janjuš jeboga, ti realno. Šta? APP. Izvini, APP ti i ovi s ovim budalama, APP sa mnom ne može. Ti radiš ti još gore. Ja tako ne radim. Jebote Bog, neću da mi vređe ovdje niko inteligenciju. Da je tako, nemoj se ljudi. Znači, nemoj da me pravite budalo. Milane, kao prvo, izvini. Ma beži bre, pusti me ovi budalaština bre, ovdje mi. Pa da li, što je stavljeno? Milane, jednu da ti stvari jednu kažem. Milane, slušaj me ovako. Milane, ja sam s tobom malo pre se našim. Ako ti misliš da ja s tobom nešto radim drugače... Ne, ja samo to neću, Mikice. Dobro, onda nemoj niti sa mnom druge stvari. Dobro. Razumeš?
onda nemoj li ti, ako se ja šalim s tobom ceo život, nikad ti ništa ovdje nisam rekao, a ti mi kažeš nemoj ti tako sa mnom. Nikad ti ništa ovdje nisam rekao loše. Ako se našalim. A šta ti sad očekuješ da mi tebe ne pitamo šta ti ovdje radiš? Jel ja imam pravo da odgovorim onako kako ja mislim da treba odgovoriti? Imaš, kaže da ti vređa inteligenciju. Da, vređam inteligenciju. Pa što, a zašto klip postoji? Vređam inteligenciju, ovi komentari mi vređaju inteligenciju. Da, vređaju inteligenciju. Meni je Miki došao sad ovdje i rekao, je li ovo moguće? Je li on zeza ili šta? Pa zato što ja njuš upravo to rade... Bilo koja devojka da je u pitanju, osim Alex... Znaš koliko me zabole kure za bilo koju devojku? Ja ti verujem. Znaš koliko me zabole kurac za bilo koju devojku? Ali Tero je pre nedelju dana mjesec koliko već. Mene nije iznervirao ovo, iznervirao ova kretenka. Koja usta i kaže, ja se njemu, a zna da se ja sprdam da niđe veze sa životom. Ma nije dobro, znaš da se zajebam. I šta si ti shvatila? Onda kao sluša Miči i kao onda govori. Slušaj, nemoj mi te fore, imao te reality fore igranja. To, no, ne, bio sam ozbiljan. Ne treba više ni da se šališ. Ne, bio sam ozbiljan. Ja ću se zvao Dejana tamo da ide po jaj i kaže mu, sad ću se šali. Čekaj, sada mene sad još više ti iznenađuješ. Šta ti imaš da pričaš sa njima ako si ovdje, svi znamo pre 20 dana šta je bilo ovdje između vas dvoje. Pa, šta, da, da. Ujebe ti muda. Slušaj, boli me kurac. Kako mutne Miću, brne, zanima me čini ti ja njega zanima. Ja to mi režio prije mjese, rekao je, ja te sprnuo s tobom. Ja te ponižio, što je kada mrš pričao? E, bravo, trčala pravila mu haos ovde. Ajde, jel ti mene, jel bi ja te ponižio, ti idem ovako za tobom? Ne znam ja tvoj, pa to je bilo ovde. Jel bi ja nekoga ponižio da ide neko sa mnom ovako i da ide za mnom, dođi vamo i da me vuče, šta? I onda kad ide tako, zašto vidiš ti sada za njom? Ako je ona tad bila dosada, što se nisi sada? Kad idem za njom? On je poludeo dok je on je rekao da je... Kada idem ja za njom? Ali otišao Dejana da zovem za baterije, išao na jaje tamo. Rekli, vidi ga, zovi, ja sam se šalio. Rekao, njemu sad se šalio ovdje. Odmah posle toga mu rekao, neće sam vam tražiti. Ovo je pravi odgovor koji je Miki dao, ja se potpuno slažem i gledalci. Janju, da je Teo, on bi bio s Alex. Slušaj sad. Mnogi devojke s kojima se on zeza, ja znam da on neće biti s jednom devojkom, ali da li se Nevena smula sa Zolom, da li Sanja sa nekim drugim se mazila, da li on, naš, malo mu bude krivo. Ja nju bih onda se, naravno, zezna s njima, neće imat... Šta mi bude krivo, bre? Ne, ništa loše. Znaš da si, kad se Nevena smula sa Zolom, da si bio... Oko kojih se vrti nisam nijedno ni prišao, ne razumeš, ne zanima me, druže. Ja nju, ček da ti kažem, izgleda ovako. Ti se zezaš sa njim i to sve meni je jasno, znam da neš biti s jednom devojkom, pričali smo. Ali, kad se neka od ti devojka s kojima se zezaš, smuva s nekim, ti deluje, evo meni je isto delo, kao da ti kao, jebote vidio ovo, kao, znaš. I sa Sanjom kad si se ono družio, kad je krenula s nekim mazila i njoj si zamir kao, ajde beži, kao mazila. Dobro, tu se šalio, ali jedino ovdje on imao s Alex. I pritom on je otero Alex ovdje pred 20 dana. Ali dobro, rekao da ga podsjeća na Maju Mariković da ga proganja psihički, dok to ne može podnese. Ali ovo podnese. Na klipu se zezo. Da je luda. Milane, ovo se zezo na klipu, naravno nije mentol. Da sad muva on Alex kad je on ušao s Dejanom, pa zna da može biti klip, da ona može reći Dejanu. Ja nerviram, to se zezo, ali da mu je krivo negde možda... Možda ome krivo, Miki. Ne krivo, ono. Da si ti, ti isti, ti isti normalno, druže, krivo. Ne mislim u pravom smislu nego ono. Ja znam da si se ovdje zezo. Ti da ste joj bili i bili zajedno. Aj ti bre budaletino, kakva sujeta. Kaže Alex da mu stalo. Pa jeste, ti stalno tako nekako dobacaš kroz šalu. Ja sam to prihvatila, okej, šališ se, ne mislim ozbiljno da radiš te stvari. Ali najbolje je da to prestaneš da radiš jer vidiš kako se tumači. Pa jeste, stvarno jeste. Devojke, ja vas ne vidim, jeste vi sve... Dobro, ne vidimo ni mi tebe, šta? Pa dobro, naravno, i tako i treba, i? Pa ništa, to je to, ne treba uglavnom više ni da dobacuješ, ni ti bilo šta, jer vidiš kako se tumači. Ja ne želim da on sad pomisli ovdje nešto da sam ja, ko zna šta, u suštini i htela sa tobom, i tako dalje. Ja sa tobom ne želim ništa, niti ti želiš sa mnom, između nas je sve gotovo i to je to. Ma bre, ja ne želim uopšte više mi da bacaš bilo šta. A znam, Mićo, ali nisam ja više ne dala. Kako dala, nije samo da. Nije dala. Ona da je rekla, ona da je njemu rekla prije. Ja kažem da nije dala, ona kaže, ja kažem da nije. Ako Ile pametna, normalno je odgovorila. Niđe veze sa životom. Ja kažem, ali ona kaže... Ajde, čujemo, Miću, sad kaj drugi, ajde. Niđe veze s vrtu da ga ona nije po njemu napadala i on je tjero. Tako je, pa to je priča. Smeta ti prije dana, sad ti ne smeta. Šta je razumiješ? Sad odgovara kao Aros. E, to je cijelo priča. E, to je suština problema. Što zbog čega? Odgovara. Kako ona ti je rekla kao, ti si rekla gde idu. Maja Marinković, dva, dosadna psihopata, a sad ti kao treba. De kokoška rađe, ja ona kaže. Ajde ćemo Mesura. Mesur, izvoli. Dobro večer. Ovako, pa znaš kao...